Gledaj me dok ne znam, pitan. Ne znam šta bi rekao. Pa reci, pa evo, pitao sam te. Ja što sam njemu imao reći, ja sam mu rekao kako se zove direktno u lice kad smo surađivali kao trener Dinama 2. Zna se ko je Zdravko Mamić, kakve ima zamisli. I zna se ko je Željko Sopić i kakve on ima zamisli. Te zamisli jedne s drugima ne idu zajedno.